promocije koje smo održali u Požegi, u Žičkoj Požegi pre dva dana. Dakle, tamo smo bili i sa sobom poveli Biljanu Srbljanović i Petra Luković. Ja sam u tom trenutku bio negde između konvencije LDP u Beogradu i kupovine polica za diskove, neka polica. Jedno 25 ljudi mi je javilo SMS-om da je umro i ja sam došao da tražim tu policu. Sad jebe što je umro, uzem polica pošto je na rasprodaji neka i čekam tu policu da mi da neki majstor. Dobro, ja sedim tu sa nekim drugim majstorom koji tu sad puši napolju. I dolazi majstor s policom i uzgled kaže ovome, kaže umro Sloba, a ovaj što puši kaže Sloba iz dostave. A ovaj kaže, ma nije Sloba iz dostave, daleko bilo, ona ga dole kaže jede slaninu. Pa kaže, koji Sloba? Ma kaže, Sloba Milošević, moj se goni bre u pičku, lepu mater. I taj meni dijalog bio kao da sam ja pisao, ovako. Najlepše je to bilo. On, naravno, kako u tim trenutcima, kada ovaj umre kao Milošević, to osjećanje potpuno jedne ravnodušnosti, pomešane sa nekom vrstom konačne pravde, ajde, umro i to je super onako, ali nisam, ja sam mislio pre 10 godina kad bi on umro, da bi se ja skinuo govišno iz bulevara. Da me razumete, previše smo dugo čekali. Ta subota na RTS-u, oni su imali neki specijalnu emisiju koja je trajala od 9. Vidim Smilja Vramov, jebote, pa Brana Crnčević, pa sve ono ludaci, pa ne razgovor je ono, pa Bora Jović došao, pa tužni, ne znam ko je tužniji, da li gosti, da li voditelji. To je tuga opšto jedna. Da RTS mogu u tom trenutku, ja vam ozbiljno kažem, da proglasi nacionalnu žalost, zapusti gudači, klasičku muziku, oni bi to uradili, mrtvi ladni ovako. I stavno mi ono finale te sahrane, jedan zasluženi kič, ako hoće da kažem, pašite, taj Milošević koji je kao, ne znam, najveći Srbin, šta je sve bio, otac, nacije. I na kraju na njegovu sahranu, dođu, ne znam, troje pomahnitolih Rusa, jedan nosi srce, vada, ne znam. Ja skuču u najlom kesi, što je ona plakala nad njim. Pa ne znam, ja sam uzmano, to je neko poetski, mislim, u smislu... Nije, to je bukvalno. Bukvalno? Pa ne, ne znam, nisam u otu to. Ja sam mislila, pošto je ona bila autopsija, da je to njegovo srce, stvarno. Pa na to i mislim, pa na to i na to. Pa nije, to smo ja i ti isto mislili, nije. A ja mislim da je njegovo srce izvađeno. Ne znam. Dakle, tri Rusa, dva Iračana, jedan mali Kinez, još jedan manji Severnokorejac, dvojica nepoznatih Kubanaca, jedan Grk. I to kad saberete, ja sam ovom došao do zaključka, pa čekaj, neko ko ima internet 3 meseca i ovako čatuje, pa on više ima prijatelja u svetu sa ovom konekcijom koju ja imam kod kuće, nego Milošević za svih ovih godina. Pa jebeš smrt ovako. Kad sam se ja nadao da će umreti. Ima jedna grupa američka, zove se Bloodhound Gang. Na njihovom jednom albumu ima pesma You Must Die. I to je bila moja himna godinu dana, pošto nije mogao da umre, ja sam to kao neku mantru. Nisam mogao da uzim one iglice, da bodnem vudu, ali sam puštao pesmu ovu. Tako da mislim da razumete, ja sam želao da on nestane. Ali sad kad je ovako, niste ovakva smrt na kraju sa ovom ekipom. Hoću da vam kažem da je završio na najgori mogući način, u najgorem kiču, nije crkni cirkus. Pa jesu njega su sahranili, ja mislim, u 7:30, koliko su, 7:30, 8:30. Ja ne znam u životu da su neko sahranili u to vreme, ne pamtim. Mislim, nemam pojma. Ne verujem da se nešto sahranili ljudi u toku uveč. Pa ako može u 7:30, što je onda u ponoć. Ne, mislim, ne vidim nikakve razlike, da me razumete. Meni smrt Miloševića nije bila najbitniji događaj prošle nedelje. Meni je najveći happening Srbije. Prošle nedelje bilo nešto se desilo na Trgu Republike. Tamo je prošlog petka održan je miting povodom pesme Eurovizije. Miting, bila bina. Pazite, zemlja u kojoj se pravi miting za pesmu Eurovizije. Mi smo dve teme imali. Kad se završi sahrana, počinje Eurovizija. Mi smo tako imali 7 dana. Više se nije znalo gde počinje Flamingosi, a gde počinje sahrana Milošević. 1 sekunda, tako je to išlo. Ja, brate, uživam u ovim glupostima i u ovim ludilima i u nesreći i što je svima gore, ja vam kažem, ja se bolje osjećam. Na, izvinite. Ja kad vidim klizište, ja se obradujem. Ne znam kako da vam kažem. Da li me razumete, mene svaka pozitivna stvar koja nema, može da me baci u depresiju, ali svaka loša stvar potpuno mi daje neku snagu. Ne znam kako da vam kažem. Evo, ja sam neki dan gledao klizištu. Gledao sam ministra Bubala na klizištu. Šta će ministar privrede na klizištu? Jel da prodaju klizištu? Šta? Ne razumem. Jel to privatizacija? Neka nova?
Da je ministar turizma, pa da pokazujemo, neko bi shvatio. A šta će ministar privrede? Ne, ošto mi nije jasno. Evo, isto samo završen, imam još jednu misteriju na koju bih volao da neko da mi odgovori. Neki dan sam čuo, predsjednik Boris Tadić je hitno tražio vlade da mu se dostavi strategija o ptičijem gripu. Jebote Bog, ja stanem ujutru, potpuno mi dan, pođe naopako. Šta će Tadiću strategija o ptičijem gripu? Pa ne, ozbiljno vas pitam, šta će mu? Imao sam dve pretpostavke. Pretpostavimo da predsjednik Tadić utvrdi da je strategija o ptičijem gripu loša. Pretpostavimo. Čitaju oni i utvrde da je loša. Šta će on da radi? Obuče bele mantile, zaposli kancelariju, idu do love kokoške. Ne znam šta će da radi. Ne razumem, ako utvrde koncepcija dobra, šta, hoće da pohvali vladu. Jer mu u opisu posta piše u ustavu, predsjednik se bavi ptičijim gripom. I tako su čujem vest, bubalo na klizištu, ovo je na ptičijim gripu. Pa mislim, ovdje stvarno u ovoj zemlji svi, pa i ja, evo, mogu se bavim bilo čim. Ja se uvijek smijem kad gledam na zapadu, to zna biljar bolje nego ja. Vi recimo možda naučite karte za koncert 3 godine unapred ili 2 godine unapred, za filmove, za turistička putovanja, takozvani dugoročni planovi. U Srbiji dugoročni plan je 24 časa ako imam sreće. Kako ja mogu da kažem da ću da putujem negdje za 5 dana? Kotku znam, možda bude varno stanje, možda pokapse sve, ne znam. Ne znam šta možda bude. Kakav koncert u Beogradu za 2008. godine? Otkud znači Beograd preživjeti za te godine? Možda nemam pojma. Možda klizište ide ka Beogradu, ne znam. Jer ne postoji stvar za koju ja mogu da vam tvrdim, e, to je sigurno se neće desiti sutra. Ne, ja mogu reći u Srbiji, sve se može desiti sutra. Sve što postoji. Zato sam ja čovjek koji se ne čudi nikada. Ja ću vam ispričati u priču koju Ceca zna. Jedne noći, predno 2 mjeseca, u 3 noći, mene probudi buka sa ulice. I šta po čovjek pomisli koji živi u Beogradu, provaljuju u prodavnicu Zvezdara dole, demoliraju govornicu, seku drveće, otkud znam šta radi narod noću, pojma nema. Srbi smo, ne spavamo, nervozni smo. Podan kroz prozor vidim 3 čoveka kako siluju kantu za đubre. Priljubljeni uz kantu za đubre, onda malo bolje pogledam, jesu priljubljeni, ali ne kopuliraju sa kantom za đubre, već pokušavaju da je amputiraju. Naime, skidaju točkove. Skriju točkove. Probudim ja ženu, odemo na prozor, gledamo, uzdali oni 12 točkova, 3 puta 4, 12 točkova. Čudimo do njega u sebi, uopšte noću 3 sata. I raspitam se i saznam i meni kažu, pa ti si kretanje. Kažem, što? Pa to se kaže, kradu se točkovi sa tih koji. Zašto se kradu točkovi? Pa kaže, Talijani nam, kaže, poslali kao pomoć gradu Beogradu u borbi protiv đubreta, pa kaže, Talijani naivni, napravili su, kaže, kolice, 10 točkovi lako skidaju, ne treba šlapciga, nego samo ručno ovako, pošto vjerojatno u Italiji niko ne skida točkove. Budale, umjesto to zavare, pa neko minom, ono. Znači, šta će nam točkovi, mislim, ja razumem šta, pa kaže, ti budala, kada stavimo točkove, pa kad naprave kolica, pa za samoposlugu, pa za vikendicu, pa Bog da te vidi. I onda posle pročitao, kad čovjek pročitao posle u novinama, mislim da je to bilo tu negde, ovde blizu Albijanićevog sela negde tu, verovatno, da su meštani, ne znam, neka opština je tu, ne znam, 150.000 nečega pojmena potrošila je, jer su uzeli, su svi poklali saobraćajne znakove. One trouglaste i one okrugle, znači to okrugle. Zašto? Kaže, najbolje su za paprike za pečenje. Pazite, tu vest koju bi, ne znam, bilo koja zemlja onako dovela na nivo mentalnog problema, opšte kolektivnog problema. Ovdje je to na nivou normalnog, pa naravno da krademo. Pa naravno. Pa ovdje kradu, ovdje ruše bandere da prave ograde. Ovdje daleko ovo da mogu da sruše veliki pa da prave gore žičanu finu ogradu onako. Jebeš 10.000 volti. Preživet ćemo, Srbi smo. Iz takvog mentalnog stava, iz takvog, ako to radite, skidate točkove, skidate znakove, pržete papriku, cepate banderu i to. Pa mislim, za koga ćeš da glasaš nego za ove na koji su sad na vlasti? Pa logično ću vas ja tako što ulicu radikale socijaliste. I G17+, naravno. Pa ne znam šta možda me natra u životu da noću ustajem u 3 sata da skidam točkove. Jebo vas točak. To je jedina poruka koju mogu imati Srbima, jebo vas točak. Jesu ga prvi put otkrili, šta je, ne razumem, fascinacija točkom. Radujem se kad vidim koštunicu s novom frizurom, to je, recimo...
Vidio sam ga juče, nisam mogao verovati. Kako su ga pustili uopšte da izađe? On je govorio sa nekom ženom iz Nemačkog parlamenta i se sa ženom upišavao smeka sa rebe. Takvu frizuru nisam vidio istočno Nemačko od Honeckera još. Ja vam ozbiljno kažem. Sve je problem u tome da li sam stvarno ja možda pogodna osoba da pišem o tim ljudima. Nemam više simpatije u tome da kažem, pa dobro, ovaj je malo pogrešio, pa kao popravit će se. Ne, samo ekstremne mere. Samo najekstremnije mere. Sinoć bilo, gledao sam Vladislava Jovanovića, bivšeg ministra inozemnih poslova, na prvom programu RTS. To je onaj čovjek koji nam je 30. maja 1992. godine rekao da sankcije nisu ozbiljne i da ako budu uvedene, a neće biti uvedene, neće dugo trajati. Samo zbog te izjave tog čovjeka bi trebao streljati. On je sinoć legitimno sedio u fotelji i razgovarao s Mićunovićem. Pre mjesec dana, kao zombi buđenje, upalim televizor na televizoru, zamislite dijalog Bora Jović i Vasilije Turpukovski na prvom programu. Mislim, kalendar sam uzimao da nije 90-a. Jebote. Meni je mržnja posticaj. Ne vredi u Srbiji biti dobar. Ne vredi. Ja sam bio dobar prema komšijama, prijateljima koje sam izgubio, pa vidim da to nigde ne vodi. Ovo vodi negde, ovo ima smisla. Ja zaista verujem, verovao sam celo života da neka vrsta zaslužene kazne ove zemlje, apsolutno zaslužene kazne u najgorem njenim oblicima, može eventualno neke ljude da probudi. Živim za dan kad će ponovno dovedu neke sankcije. Ne, ozirno živim. Mene stalno interesuje koji je kreten smislio iz Europske unije, smislio strategiju pregovora sa Koštuničinom vladom. To me opseda. Koji je taj idiot smislio da oni njima veruju? Neki dan slušam Vuk Drašković. Kaže, pravi je trenutak da mi tražimo da vas čuju se to Evropske unije, da nam sad pomognu milionima dolara, pomoći, svašta, da nas odmah pod hitno preko reda prime u partnerstvo za mir Evropsku uniju odmah. Inače, to je cijela poenta, inače će ovo doći na vlast, ovo čuvena priča, radikali, sve to gore. Su se počeo na one mafijaške zakone, dakle imamo jednu bandu koja teroriše čitav kraj ovako, i ako mi ne platimo toj bandi, oni će još više da nas to režišu. Dakle, mi nećemo da se oslobodimo bande, nego da im platimo još. I danas čujem izjavu, ne znam koja rekao, kao mi zaista verujemo vladi da oni na tome rade. Ne rade. Boris Tadić trenutno radi na koncepciji ptičje gripa. Izvinjavam se. Na tome rade. Ma kakvi datumi? Pa neće da ga uhapse i neće, pa kak, ja ne znam kako da nacrtam tim ludacima iz Evrope. Neće, bre. Mi imamo vladu, neverovatno su sve glumci, to su oskarovci. Sad sam u subotu, išao sam bulevara kad sam kupio tu policu, gledao sam te koji idu na to slavlje Miloševića. Znate kako ti ljudi izgledaju? To, kako on možda glasa? Pa oni kad vide tramvaj, to je lokomotiva, to je gvozdeni konj. 90% nikad nije vidio tramvaj. To je panika kad naiđe tramvaj. Panika. To novine koji znaju da čitaju. To se čita ovako usnama, to. Mrda se glavo, drži se rukom da se red ne pogubi. Pa ti ljudi stvarno sve veruju što im kaže. Oni stvarno veruju da čovjek kam u Americi, u Francuskoj ustane sa mišlju kako će da sjebe Srbiju. Godine 1990. na jednom od prvih zasedanja Beogradskog kruga, ja sam držao svoje kao jedno to uvodno izlaganje, povodom knjige koja se u Pančevu pojavila u školama. Jer je lokalni bos SPS-a bio istoričar profesor, napisao je knjigu istorije za osmi razred i meni se jedan roditelj obratio da mi tu knjigu. I u toj knjizi ja ću ispričati jednu tu čuvenu priču o kralju našem Milutinu. 1300 i neke godine, nebitno je kad, Milutin odluči da se vidi sa papom. I pošalje papi poruku i papa kaže vidjet ćemo se negdje u srednjoj Europi i krenu naši, ekipa iz Srbije krene, krenu konjima, tu su svašta se tu dešavalo, napadali su ih Hrvati, muđahedini, svašta je bilo tu. Naši su se nekako u manjim obimu su došli gore, poginuli neki hrabar, tako. I došli su oni do tog mesta, to sve pišu u knjizi. Siniša Batalo je autor, ako se vi sećate toga čoveka. I oni su konačno posle nekoliko meseci ili godine ili decenija došli do tog mesta i vide oni papu, priđe Milutin papi i reče mu dve tačke. Mršu pičku materu. I okrenu se i vrati se u Srbiju. Kune vam se, to je lekcija iz istorije. Dakle, to je naša poruka svetu. Eto.